Kineski satelitski navigacioni sistem Beidou ostvario je velike proboje i dubinske primene u širokom spektru sektora, značajno povećavajući efikasnost proizvodnje. Industrija satelitske navigacije i usluga pozicioniranja u Kini, zasnovana na navigacionom sistemu Beidou, zabeležila je rast ukupne proizvodne vrednosti od 7,39% na godišnjem nivou, dostigavši 575,8 milijardi juana, što je oko 80 milijardi američkih dolara u 2024. godini, navodi se u Beloj knjizi objavljenoj u nedelju. Prema istoj Beloj knjizi koju je objavilo Udruženje za globalne navigacione satelitske sisteme i usluge zasnovane na lokaciji Kine, do kraja 2024. godine ukupan broj prijava patenata za satelitsku navigaciju u Kini premašio je 129.000, čime je zemlja zadržala vodeću poziciju na globalnom nivou u ovoj oblasti. Bela knjiga pokazuje da je u Kini tokom 2024. godine prodato više od 400 miliona terminala za satelitsku navigaciju, uključujući 294 miliona pametnih telefona sa podrškom za Beidou. Prodaja drugih uređaja i sistema za pozicioniranje premašila je 120 miliona jedinica.